Pa dobro, ja stvarno više ne znam da li ko u Srbiji veruje da su ta hapšenja opravdana i da to donosi samostalnu odluku politika i tužilaštva. Pa na dan kada mene smenjuju u Beogradu, hapsi se Bora Novaković, čovek koji sasvim sigurno nije umešan ni u kakva krivična dela i koji, vidite, način kako živi, sasvim sigurno ne stoji ništa od toga, to će se sve dokazati. Pa sedi Nebojša Ćeran u pritvoru već 15 dana. Još nismo ni došli do saslušanja svedoka, se tužilac žalio, zašto samo na osnovu saslušanja svedoka? Čovek koji je štedio 150 miliona evra u Kolubari, koji nije ni potpisao taj ugovor, koji nego je potpisao njegov zamen, koji je prvi doneo odluku da posle procenitelja Kolubare gradski zavod će dati konačnu cenu, koji je investirao 100 miliona i ta Kolubara radi. Slušali smo kako kuća nije bila u planu eksproprijacije, pa se postavilo, pokazalo da jeste. Danas slušamo da mu je on dao te milione, pa nisu ni isplaćeni još. Sad će Bora Novaković. To je jedna politika koju ja očekujem u Beogradu. Ja očekujem sad se razmašu. To je ta ista priča. Pa mi zaboravljamo jako brzo. Aleksandar Vučić je nosio 2004. u kolicima onim za građevinu papira o Nenadu Bogdanoviću, optuživao ga za kriminal. Evo sad imamo samo to sa drugih pozicija. Znači, to je, odgovorit ću, ja očekujem dalja hapšenja u Beogradu, mahanje papirima, aferama. Pa šta to znači, mi treba da uđemo u vlast da bi istražili šta se dešava u Beogradu? Pa ljudi, niste vi ti koji istražujete. Pa 14 meseci ste vlast, pa bar mi nemamo utica nikakav na policiju i pravosuđe. Pa što niste istražili? Zato što ste mnogo istražili, nema šta. A sad će biti potreba malo za kampanju. Dođe i do vaše kapšenje? Ne očekujem, zaista. Zato što znam da nema razloga za to, ali u ovakvim vremenima sve je moguće, znate.